Njegove priče imaju dušu, ne poznaju granice, oplemenjuju. Zbog napuštanja sigurnog posla i redovne plate nije postao ni hrabar ni lud, već srećan. On je primer kako vera, ljubav i požrtvovanost dovode do uspeha. Kako iskrene, pozitivne, kvalitetne priče potisnu senzacionalističke naslove i vesti i crne hronike. U narednim minutima upoznajte novinara, blogera, putopisca, turističkog vodiča, Nenada Blagojevića i njegove priče sa dušom. I naredna će biti, nadam se, jedna od njih. Putopisac, novinar i turistički vodič. Sve ovo je Nenad Blagojević. Rođen je 1979. godine u Beogradu. Završio je višu turističku školu, a novinarstvo je zavoleo kao 14-godišnjak uređujući dečiju radio emisiju Đačko doba. Kao tinejdžer radio je kao radiovoditelj da bi posle 20. prešao u štampane medije. Pisao je za Zdravlje i lepotu, Lisu, Ljubav i modu, da bi 2014. godine dao otkaz i osnovao sajt Priče s dušom. Portal sa pričama o običnim i vrednim ljudima do sada je imao više od milion pregleda. Nenadov hobi je couchsurfing, odnosno spremanje da strance ugosti u svom domu i uzvrati im posetu. Do sada je obišao više od 30 zemalja. Kaže da voli da putuje vozom, ide kod bake u Gornju Trešnjevicu, a obožava folklor, ratluk i sutlijaš. Nenad Blagojević, kao što rekoh, novinar, putopisac, turistički vodič, dobar dan. Dobro nam došao, ja sam na ti sa Nenad, odmah da se razumemo. Dobar dan, Sanja, hvala na ovako lepoj najavi. Nikad ovako nisam gledao da neko ovako sažme u jedan minut ono što ja radim. Hvala. Hvala, evo možda nisam dobar domaćin, nisam ratluk donela koji toliko voliš, ali evo pokušat ćemo da ovu priču ispričamo do kraja bez ratluka, može? Može. Ja inače često jedem slatko, stalno istražujem neke slatkiše po Beogradu, tako da imam dovoljno ratluka i torti i sutlijaša. Kaže nam, Nede, koliko duše vama treba da pišete i pričate priče sa dušom? Pa, priče sa dušom su u stvari krenule od te neke moje priče. Upravo to što ste i rekli, napustio sam posao, otvorio privatan biznis, tako da ga nazovem, hobi, taj sajt. I to su ujedno uradili svi moji junaci, svi oni o kojima ja pišem. Ja u stvari samo prenosim ono što mislim, vodim se intuicijom i onda ljudi kažu, e, tu imate neke duše. Tako da sam ja iz tog razloga i nazvao priče sa dušom. Tako da to je valjda nešto u meni što ja prenosim na čitaoce i na taj način i tragam za ljudima. Tragam za ljudima koji su kreativni, vredni, koji imaju dušu, koji rade nešto zanimljivo. I trudim se da malo u ljudima potaknem tu upravo dušu koja nam danas možda i nedostaje u ovom vremenu, da ih podsjetim na neke lepe stvari, da odem u srpska sela, da se malo vratimo tradiciji, ali opet na jedan modern način. Što da kažemo gledaocima koji možda nisu do sada imali prilike da pročitaju neku od priča sa dušom? Kakve su to priče? Malo si zagrebano. Kakve su to priče? To su priče, ja sam ih opisao kao priče o vrednim i kvalitetnim ljudima iz Srbije. To su priče o ljudima koji su radili nešto zanimljivo u svom životu, promenili svoj život, izašli iz komfortne zone. Nisu to samo ljudi koji su dali otkaz. To je nekako svima najzanimljivije kao dati otkaz, jer svi sanjaju o tome da rade kod sebe, da ne rade za gazdu. To su kreativni ljudi koji rade nešto, imaju neobične hobije, proizvode nakit. To su ljudi koji su otišli na drugi kraj sveta. To su priče o pravoslavnom svešteniku na Sejšelima, o srpskoj porodici koja živi u Montpellieru u Francuskoj, o mnogim našim ljudima koji su verovali u sebe. I to sad oko malo deluje kao fraza, ali evo da vam navedem neke, recimo, primere. To je veterinarka koja se vratila u svoje selo da radi sa velikim životinjama, a nije ostala u Beogradu. To je momak koji pravi kajuševe u Svrljigu, koji ih izvozi u Dansku. To su neobični turistički vodiči. Zanimljivi ljudi i ono što ja volim stalno da kažem, nema estrade, politike i realitija. Nema tih, kao što rekoh, crnih vesti i senzacije u takvim pričama, ali svakako pronađu i pronašle su već put do čitalaca. Često se dele po društvenim mrežama, komentarišu. Ja od početka pratim sve te priče koje radiš. Ima nekih 3 godine, je li tako sada će već? Pa tako, 2 godine, 2,5 možemo da kažemo, od novembra 2014. I svaki put kad pročitam kažem, kako si došao do tih ljudi, do tih priča? Kako dolaziš do njih? Da, to je pitanje na koje nemam odgovori dalje. To je nešto što ja volim da kažem, to meni donosi moja intuicija. Priče tebe nađu. Priče mene nađu, ja ih privlačim. Da li je to univerzum, da su to neke stvari? Jednostavno, to dođe, ako vam kažem da za neke priče saznam u autobusu. Evo recimo poslednja priča o devojci koja ima onaj
Tristači koja vozi po Beogradu, koju ćete, mislim, i vi ekranizovati u emisiji. Naprimjer, ona je, nju sam video sam taj automobil i zastao i upitao se šta sad ovaj automobil u bojama srpske zastave radi na ulici. Eto, tako nastaju. Znači, ja jednostavno zapažam neke stvari koje možda drugi ljudi ne vide. Veoma često mi čitaoci sami javljaju. Ja kad negde putujem, evo kažem, bio sam u Montpellieru i Marselju pre 3 nedelje, javila mi se srpska porodica iz Montpellieru. I onda kažu, ajmo na kafu, pratimo vaše priče već dugo. Nema pravila. I to, kao što si rekla, priče dolaze do mene. Na razne načine. Neke dolaze mailom, neke telefonom, neke saznam, čujem od prijatelja, za neke vidim i na televiziji. Desi se nekada da priče prođu pored mojih kolega novinara, da ih oni ne zapaze, a da ih onda ja uhvatim za sebe. Nenade, pre 3 godine napustio si siguran posao, posao urednika, sigurnu platu i otisnuo se u ovu, tako ti kažeš, avanturu. Krenuo si bukvalno bez dinara da radiš, kao što si sam rekao, to što voliš, da pišeš priče sa dušom, da imaš svoj blog. Kako? Pa to je bila malo pre kada je rečeno da sam srećena, da nisam lud. Mnogi dalje misle da sam lud što sam to uradio, jer danas ostaviti dobar posao, dobru platu u jednoj velikoj kompaniji izdavačkoj u Srbiji jeste bila jedna suluda ideja. Ali ja nekako nisam o tome razmišljao, ja sam samo pratio svoj osjećaj. Meni je to više dosadilo da sedim u kancelariji. Sad jeste ovako malo sve, mnogi će reći lako je tebi da priča sad. Ima mnogo mojih kolega koji ima dosadilo da sedi u kancelariji i da rade za urednike. Ja nisam mnogo razmišljao i o tome sam baš skoro pričao na Biznis kafeu, da ne treba mnogo razmišljati. Ja sam samo doneo odluku, napravio taj naziv, registrovao sajt i utisnuo se u nešto potpuno nepoznato, ali sam negde u svojoj glavi projektovao da će to biti. Znači, razmišljao sam o tome, eto, ne znam, jednog dana biće tu 10.000 pratilaca na Facebooku, kao što sad imam. Biće taj sajt čitan. Verovao sam u sebe. Iako su, pa mogu da kažem, 99% ljudi iz mog okruženja nije to podržavalo. To je bilo moje sledeće pitanje, šta je okolina rekla, jer evo upravo si... Da, okolina je bila vrlo onako, prvo pitanje je bilo gde su tu pare, po čega ćeš da živiš, pa kako ćeš da opstaneš, pa ipak internet jedan, na to Srbiji ima koliko, možda i 100.000 sajtova. Ja sam znao da će to da krene, jer sam pre toga pratio čitaoce u novinama, vidio sam što oni vole da čitaju i samo sam to preslikao u svoj brand, ono što sam ranije radio, samo sam ga malo uobličio i stavio na internet. I onda su moji čitaoci, to je ono što kažem univerzum, ljudi su počeli sami to da dele. Ja nisam imao pare da uložim u kampanju. Za mene ne stoji ni jedna velika firma. Praktično sam sam. Ni reklamu nikako nisi imao, ništa. Ali kada vi objavite priču, evo kao pre neki dan, o manastiru Tumane kod Golubca, u kojem monasi drže jednu gostoprimnicu, gde nema cena, gde već sami donirate novac, ta priča dobija za 2 dana 200 deljenja na Facebooku. I meni ne treba nikakva kampanja da platim kad moji čitaoci to prepoznaju i to se raširi. Šta je to što čitaoci vole? Šta je to što danas čitaoci u Srbiji žele? Međutim, moram da naglasim da priče sa dušom nisu ostale sa vama u okviru naših granica, nego da, one su prešle granice. Moja velika ljubav je bivša Jugoslavija, ko sam tad bio sam Tito pionir samo u prvom razredu, ali mogu da kažem da, evo sad, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, imao sam i tamo neke intervjue, sam dao, imamo odande priče. Čitaoci vole, ja sam to sad već... Ono što je vrlo bitno za ove poslednje 2,5 godine, ja sam dosta analizirao svoje čitaoce, tržište. Ja jesam ušao u to onako možda malo, da kažem, uskočio sam u nepoznato, ali sam i tekako profesionalno to analizirao. I tačno se sada iskristalisalo šta je to što naš narod želi da vidi. To su priče pre svega o našem selu, priče o tradiciji. Znate, ja kad odem kod moje bake u selu i kad objavim fotografiju sa njom, to svi lajkuju. Valja se te svoje bake, sete se tog starog šporeta i tako dalje. To su priče o turizmu koje ja mnogo volim, jer ja promovišem Srbiju kao turistički vodič, priče o mojim kolegama i priče o pokretanju posla. Eto, to su neke 3 oblasti u kojima sam se ja malo više angažao poslednjih meseci i gde jednostavno, pošto sam na tržištu, nemam donatore i neke velike sponzore, već sam na tržištu i zavisim od reklama, tako da ja u stvari čitaocima sada u poslednje vreme nudim ono što žele da čitaju. A to su te zaboravljene priče. Koja priča je najviše čitana? Najčitanija je i dalje priča o jednoj porodici koja je u istom danu ostala bez posla. U pitanju su muž i žena koji su sa 3 ćerke ostali bez posla. U 2 firme, od strane 2 gazde, potpuno jedna nevjerovatno na početku tužna priča. A onda su počeli da prave italijanske kolače i da ih prodaju na Kalinić pijaci. I to je priča koju je pročitalo oko 40.000 ljudi. Odmah iza nje je sad ova priča o manastiru. Ali zanimljivo je da su te priče o gastronomiji i to ako je neko promeni posao pa krene nešto da radi. Recimo, gospođa Lana koja pravi knedle u Beogradu, ona je sad hit. To je priča koja isto imala neki 15-20.000 čitanja. Jedna devojka koja je pravi oklagije. Ana,
Nekako se uvek završimo sa gastronomijom u Srbiji, jer valjda nam je to ono zašto svi u ovom trenutku imamo najviše novca i najviše novca nam odlazi na hranu. I onda ljudi, kada pričamo o slatkišima i o tim biznisima, to ih mnogo oduševi. Pogotovo, kažem, ako je ta reč otkaz u naslovu, da je neko dao otkaz, to ljude privlači. Ali je činjenica da ste vi možda jedan od retkih srećnika kada je o našem poslu reč, zato što sve vaše priče imaju srećan kraj. Pa, valjda zato što ih ja tako izaberem. I možda mnogi mi kažu da, znate, imam ja i negativne komentare na moje priče. Ljudi koji ne vole to da čitaju sada sve tako lepo, sjajno. Ali većina ih voli jer su istinite i stvarne. Kod mene nema laži, nema prevare. Znači svaka osoba stoji imenom i prezimenom sa fotografijom i svojom pričom. Ja možda te malo priče možda malo romansiram, malo im dodam tu neku dušu koja im nedostaje. Ali uglavnom biram te pozitivne primere. Zato što je meni cilj da drugim čitaocima dam, ne da sad ja da dam nadu, nego da ti ljudi, ti heroji priče sa dušom, pokažu ljudima da su neke stvari moguće. Znači, ako sad neko sedi kod kuće i mozga da li će da pravi rajfove i tri meseca razmišlja da krene, a vidi porodicu Terzić u kojoj sam ja pisao, koja pravi od perli, gde vi nemate velika ulaganja, nakit i prodaje, onda to njima da nadu, kaže, pa vidi, ovi ljudi sa decom to prave, ajmo i mi da probamo. Tako da, u stvari, priče sa dušom, ja nekad neskromno koristim reč da su one lekovite, da one u stvari ljudima daju jedan, kroz te primere, daju jednu nadu da ako verujete u sebe i ako želite da radite, neće vam biti smetnja ni situacija u zemlji, ni političari, ni bilo ko. Znači, sami ste odgovorni za svoj rad. E sad, koliko priča od kako ste krenuli ovaj projekat? Pa sada ih ima oko 350. U početku je to bila velika produkcija, skoro svakodnevna. Sada malo ređe, ali opet je to 4-5 priča nedeljno. Ko je na tebe ostavila najveći utisak? I možda tebe još dodatno oplemenila ili nešto slično? Da, prepričaj im neke zanimljive situacije. Mene ostave priče, na utisak mene ostavlja priče, recimo, o ljudima koji si preselili na selo. Meni je to jedna tako velika odluka, jer ja nekako možda negde u posvesti o tome razmišljam u nekom trenutku. Jel ima dosta takvih ljudi? Ima. I to su vrlo često mladi parovi. Mladi parovi, ali znate kako, oni se presele na selo ne sad da bi uživali u prirodi, naravno, to se podrazumeva, nego da bi nešto konkretno stvarali. Oni odu na selo i recimo počnu da prave sir. Naprimjer, kozi sir koji je zanimljiv, recimo, francuskim turistima, naprimjer, sa kojima ja radim. Mene mnogo oduševe priča našim ljudima u svetu. Poslednja koja je ostavila veliki utisak je porodica sa ostrava Reunion, koju ja mnogo volim, jer sam, to je francusko ostrovo u Indijskom okeanu, nama potpuno nepoznato. A ja kao frankofon i novinar istražujem te francuske destinacije. I bio sam tamo jednom, napisao priču, rekao da nema srpskih porodica, onako ponosno potvrdio, da bi mi se onda porodica Stojanović javila, rekla, Nenade, mi smo se doselili umeđu vremenu, tako da vas pozivamo da dođete kod nas. I onda sam ja 2016. u novembru sa jedne konferencije na Madagaskaru produžio kod njih. I to su te neke, kako da vam kažem, oduševljame kada neko napravi nešto bez novca, sa malo para. Pa i ti si napravio nešto bez novca. Pa to je to. Onda ja valjda posvjesno tu prepoznajem sebe, a možda nisam toga ni svestan da u stvari moje priče nastaju sa jednim ovakvim računarom kao što imate vi u jednoj sobi na Voždovcu i sa mnogo ljudi koji mi se javljaju. Lepo je kada se ljudi jave i kada prepoznaju. Međutim, čega se Nenad odrekao i čega se odricao da bi došao do ovoga gde je sad? Da. Ja u emisijama i u intervjuima pričam tako samo o lepim stvarima. Ne pričam upravo o ovoj drugoj strani. Kao što kada putujem, ne pričam o tome kako stignem na Madagaskar, da li spavam na aerodromu i tako dalje. Tako da, to nije bilo jednostavno. Znate kako, ja sam pre toga radio 7 godina u kancelariji. Ja sam bio na terenu, najviše od svih koleginica u redakciji. Ali sam putovao i ipak sam imao jednu sigurnost. Znate, dođe prvi u mesec, dobijete platu. Prvo mi je to bio jedan veliki šok. Iako sam ja to pokušavao da malo zamaskiram ovim pričama, jer odjednom sad nema plate, vi ste na tržištu, meni je novac od priča za ušem i da se razumemo, počeo da dolazi tek 12 meseci posle sajta. Znači, ja sam 12 meseci volontirao sam za sebe, da bi onda počele neke firme da se javljaju, da ulažu u neku reklamu i tako dalje. I to sve nije stalno. To vam je kao kada ste honorarac, freelancer, znači neko dođe ovog meseca pa drugi dođe narednog. Bilo je odricanja u tom smislu finansijskih. Ja volim da kažem, kada neko pokreće nešto slično, da treba uraditi jednu sobstvenu analizu, pa vidite šta su vam potrebe, a šta su vam želje. Znači, ja sam imao neke potrebe, normalno životne i putovanje i tako dalje, a onda sam imao jaku želju da pokrenem priče s dušom. I da biste uspeli u svom projektu, ove želje moraju da budu jače od potreba. Znači, vi onda morate kaži sebi, nije sad važno što ne idem na more ove godine, ako ću imati 20.000 čitalaca u septembru. To je prosto nešto što kreće iz glave. Ja sam sebe tako programirao.
zacrtao taj neki broj čitalaca, rekao sebi to mora da uspe, jer jednostavno nema nazad, nema opcije undo kao na kompjuteru. Kako onda izgleda taj put do, na primer, Madagaskara? Pa, ajde do Madagaskara je bio jednostavniji jer je to bila konferencija. Posle Madagaskara, recimo, ja putujem uglavnom low-cost aviokompanijama. I o tome govorimo i drugi sajt Put oko sveta. Tu su putopisi gde ja ljudima onako vrlo plastično objasnim kako da i oni sednu u avion za 19-20 evra i da stignu na drugi... Jel može za 19-20 evra da se stigne negde? Tačno. Ja sam čak... Kako ja to radim? Znači, ja putujem normalno iz Beograda kada imam mogućnost, putujem veoma često iz Temišvara, iz Budimpešte, iz okolnih gradova gde postoje ti mali aerodromi. Ja sam mojim čitaocima, znate, kod mene su karte vrlo otvorene. Ja nemam taj, što ja kažem, uvek dajem otvorenu ruku, nikad ne srežem je u pesnicu. Kada dajem savete kako da se putuje, ja konkretno kažem, iz Temišvara imate avion do Barija i zašto ne biste otišli da vidite crkvu u kojoj je sahranjen Sveti Nikola? Ja sam bio u toj crkvi, karte je koštala 9,90 evra. I onda ljudi kažu, ma dajte, to je nemoguće. Onda ja kažem, izvolite link. Mislim, objasnim lepo da vide da to nije nikakva šarena laža, već da se sa jednim rancem na leđima može putovati. Moje putovanja često podrazumevaju da nekad moram i da prenoćim na aerodromu. Ja veoma često odsedam u porodicama, pogotovo kada sam učio francuski jezik. To je bilo onako mnogo značajno. To je sajt Couchsurfing. To su drugi sajtovi gde možete da platite sobu kod nekoga. Postoji mnogo mogućnosti, samo treba ih istražiti. Ja recimo o tome dosta i pišem. Naprimjer, volontiranje na farmama u Srbiji, to vam je, odnosno, woofing. Ja sam pisao porodici iz Kosjerića gde stranci dolaze da rade gratis, dobijaju 3 obroka i noćenje i rade na imanju. Nije to farma, nego imanje. Znači, samo da tu budu, da provedu vreme. Ali rade 6 sati dnevno ili 8. Vi tako možete sad odete recimo u Francusku da radite na francuskim vinogradima i da imate smeštaj i 3 obroka i da budete tamo nekoliko dana, da uveče obilazite grad, preko dana sela i tako dalje. Mogućnosti su velike, samo i treba pronaći, a evo ko i dalje nema neku ideju, neko ode na moj sajt pa će da vidi svašta. Meni je zanimljiva bila i priča u svoj kokoš. Da. U svoji kokoš je priča koja je stigla iz Češke. U pitanju je mladi bračni par. To je jedna od prvih priča koju sam radio sa strancima. Oni su došli na Staru planinu na jedan skup organskih proizvođača, organske hrane. I mi smo bili u jednom selu, Visočka Rožana. Tamo smo se upoznali i oni su mi objasnili projekat kako su oni u stvari krenuli sa tim kokoškama. Priča je u tome da oni kupe 300 kokošaka koje su bile spremne već tamo da budu ubijene u klanici. Oni praktično su ih spasli i tih 300 kokošaka živi kod njih u selu. Vi sad, recimo, Sanja, živite u Beogradu i hoćete da imate jaja koje su vaš proizvod, a da znate šta je ta kokoška jela, vi onda iznajmite vašu kokošku i plaćate toj porodici da oni vašu kokoš hrane. A vi za uzvrat dobijate sva jaja koja ta kokoška koju ste vi iznajmili snese. Tako da, u stvari, vi živite u Beogradu, a negde tamo u nekom selu imate vaših 5 kokošaka koje trčkaraju, jedu travu, za vašu decu nose domaća organska jaja i vi za to plaćate neku malu sumu. To je priča iz Češke. U Srbiji to takođe postoji, o tome da recimo iznajmite svoj deo placa. Jedna devojka Katarina je to radila u Višnjičkoj banji, gde vi iznajmite malo imanje i vi ste sad u centru Beograda, u stvari tamo neko u Višnjici ili Višnjičkoj banji, nisam siguran, zaliva za vas vaš paradajz. I onda vi dođete to i oberete. A plaćate godišnje neki iznos od 100 evra. Eto, to su neke od ideja i priče sa dušom koje su stigli iz sveta. Šta je novinarstvo za vas? Pa novinarstvo za mene je možda upravo sad ovo što radim u pričama sa dušom. Za mene je novinarstvo jedna misija i ja sam dugo dok sam radio u novinama bio ograničen tim tiražom. Znate, ono kada uradite tekst pa izađe, prodaje se 7 dana i ode. A ovo je sad nešto drugo. Ovde priče stoje na internetu. Svako može da ih pročita više puta. Obilaze svet. Meni kad se jave čitaoci, skoro mi se javila gospođa iz Venecuele koja me redovno čita pre neki dan. Juče mi se javila srpska porodica koja je trenutno u Brodu, putuju ka Marselju i čekaju moj putopis da vide kako je bilo meni u Marselju. Za mene novinarstvo je jedna misija i kao što verujemo u čudo da svaki čovek može da promeni svet, tako ja sa pričama sa dušom, ovako neskromno ako kažem, to sam naravno dugo analizirao, utiče na javno mnjenje. To je, kada pomislite da su neke stvari nemoguće, vi ste sami, znači evo ja sam pojedinac koji je izašao iz jedne velike kompanije. Jedna koleginica novinarka mi je, čim sam pokrenuo, onako rekla, kaže, pa to ti je kao kad bi policajac sam pravio policiju. Kako ti misliš da radiš sam? Tako da, za novinarstvo je za mene upravo to. Jedna misija i širenje dobrih informacija i dobre energije, davanje lepih primera ljudima. A kada bi Nenad Blagojević trebalo da napiše svoju priču sa dušom, kako bi naslov glasio te priče?
Pa, naslov, ajde da kažem, možda, ja bih možda iskoristio već jedan naslov koji je urađen, a to je jedan hrvatski medij koji se bavi poljoprivredom me pozvao za intervju i kod njih je bio naslov moje priče su, izgledaju kao da su bajke sa Balkana, ali su stvari vrlo organske. I to je nešto što ja onako stalno to potenciram. Organska hrana, vredni ljudi, ne nakupci, nego pravi prodavci i To je nešto što evo, mi sad pada u ovom trenutku na pamet. I za kraj, ko je Nenad Blagojević? Nenad Blagojević, pa jedan, ajde tako da kažem, ja volim da kažem turistički vodič sa dušom i novinar, a sad evo kako mi ljudi kažu u posljednje vreme jedan misionar. Ali vidjet ćemo sad dok će to doći. Hvala, lepu misiju radiš ili radite, ja malo na ti, malo na vi, pošto također, se i poznajemo. Ja sam, da. Tako da gledalci neće zameriti. Hvala i još mnogo lepih priča sa dušom koje zaista oplemenjuju, bar kada je u mom slučaju reč. Hvala. Hvala, Nenad.